Više informacije o ovome donosi nam Dejan Milutinović iz Sektora za bezbednost. Dejane, dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas. Eto, čuli ste temu i ono što smo imali priliku već da pričamo sa vama u nekim ranijim izdanjima emisija, jeste upravo to da je bezbednost dece na internetu najvažnija stavka i o tome govorimo i govorimo i govorimo. Međutim, izgleda nikad nije dosta i izgleda moramo stalno o tome da pričamo, tako da evo teme za ovo jutro. Izvolite. Da, drago mi je da imamo još jednom priliku da pričamo i da radimo na našoj zajedničkoj misiji, to jest svest, razvijanje svesti i širenje svesti kod građana što se tiče nekih stvari, a posebno u kontekstu bezbednosti. Pa samim tim i ovaj deo koji mi uglavnom zastupamo iz udruženja, to jeste bezbednost dece na internetu kao jedne ranjive kategorije. Naravno, roditelji mora da budu svesni, ne mogu da prepuste sve odgovornosti na deci, ali opet i oni mora da budu svesni šta postavljaju i kako postavljaju, samim tim moraju oni da budu digitalno pismeni, dovoljno, ali ne samo da bi stavili sliku i da bi stavili nešto, neki prikaz svog deteta, nego da jednostavno znaju kakvi su rizici, opasnosti i tako dalje od toga kako može biti zloupotrebljeno. Naravno, sve što može biti zloupotrebljeno, bit će zloupotrebljeno, samo pitanje je kad i na koji način. Tako da to mora da postoji svest o tome i da jednostavno slike koje znamo da može da neko ko je neki predator na internetu da to zloupotrebi, da iskoristi, mora da budu svesni da moraju da budu malo ograničeni i da budu, ajde kažem, malo pažljiviji. Naravno, ne treba ići ni u paranoju, ne treba biti sad ni preterano sad toliko, ajde kažem, da ne sme da se stavi ni jedna slika i tako dalje. Naravno, ljudi stavljaju zbog neke uspomene ili tako dalje, ali sećamo se kad smo i bili mali, kad nije bilo toliko interneta i društvenih mreža i toliko fotkanja, selfija i tako dalje. Ali nije bilo toliko anomalija u društvu, nije bilo toliko vidljivo, toliko dostupno, toliko se nije ni govorilo, jer smatram da možda nije ni bilo toliko tih predatora kao što ih ima danas. M se razvijalo, M se sad i pokazalo koliko u stvari ima, odnosno dobili su ljudi koji su, ajde da kažem narodski ovako, pošto mi ovde ne pričamo na stručnom nivou, pričamo stvarno da bi nas građani razumeli. Ima mnogo bolesnih ljudi koji su spremni da iskoriste i da zadovolje svoje neke svoje bolesne motive i ideje i potrebe na različite načine. Tako da jednostavno internet samo više otkriva to sve i motiviše ih da se upuste u takav svet. Naravno, tu pored interneta koji je kod nas, kažem, otvoren i jedan veliki, vrlo često volim da kažem da je to jedan veliki, duboki kao okean prostor koji ni to nije dovoljno, hajde kažem, istražen, ali jednostavno nemoguće je ga ni iskontrolisati u istom momentu. Naravno, odgovornost za sadržaj snose provajderi, odnosno pružaoci usluga, po zakonima, po međunarodnim zakonima, po našim zakonima i tako dalje. Iako se oni nekako prebacuju odgovornost na korisnike, odnosno oni koji postavljaju, ali ne mogu da izbjegnu tu odgovornost. Svejedno, postoji odgovornost, najveća odgovornost je lična odgovornost onih ljudi koji to stavljaju na internet i ostavljaju taj trajni trag koji može da bude korišćen, može da se koristi, zloupotrebljava i tako dalje. Samo retki sajtovi, provajderi imaju blokade neke koje recimo mogu da zaštite od snimka ekrana ukoliko ne mogu da skinu sliku neku, ali mogu da se zna oni koji su vešti ili koji su snalažili i koji razmišljaju samo na način kako mogu da zloupotrebe neku stvar, sliku ili tako dalje, naći će način na neki kreativan način da to uradi. S druge strane, postoji i trgovina, tu se skupljaju, ajde da kažem na otvorenom internetu, se skupljaju svi ti materijali, da kažemo materijali, da bi se na kraju to ili trgovalo sa tim ili delilo na jednoj tamnoj strani, veoma tamnoj strani interneta koja nije otvorena za sve i koja se teško pristupa, ali postoje veliki broj ljudi koji su zlonamerni, koji imaju različite potrebe koje koriste, a to je dark web.
Jeste, evo, jako je velika verovatnoća da fotografija, kada se jedno nađe na internetu, jednostavno dospe u pogrešne ruke. Jer danas tu uopšte ne znamo niko nas prati, niko nam gleda profil, a jako puno predatora svoje žrtve pronalazi na društvenim mrežama, zato su tamo i najprisutniji. Tako je. Oni tamo mogu da pristupe, da im niko zapravo ne uđe u trag, da skinu fotografiju i da je zloupotrebe. Iz tog razloga mi ovog jutra apelujemo na roditelje da vrlo vode računa kakav sadržaj koji se tiče njihove dece postavljaju na internet. I mora da znaju kakvi su im profili, da kažem profili, na tim svim stranicama, društvenim aplikacijama itd. itd. Znači, da li su otvorene, da li su javni, ko su im prijatelji, ko su im pratioci i tako dalje i tako dalje. Imamo još jedan fenomen. Mnogo ljudi koji nisu dovoljno zreli, ajde da kažemo da nam je to postalo već odavno u drugim temama neka ozbiljna problematika, ušli su u upravljanje porodice nezrelo, pa samim tim i nezreli su ostali u vaspitavanju svoje dece. Pa imamo recimo na kraju... Rekli bi, pokušavanje nekih, pogotovo ženske populacije, odnosno majke koji pokušavaju da kroz svoje ćerke da ostvare, još dok su na malih nogu, da ostvare neke njihove nedokazane, neostvarene želje, pa ih ulepšavaju, pa ih prave maltene na estradu. I to još više privlači, to još više izlaže tu decu i formira maltene potencijalnu žrtvu. Tako da i to apel, nemojte praviti od svoje dece buduće potencijalne žrtve na ovaj ili na onaj način. Molim za svest da jednostavno mora da se shvati neka pravila ponašanja, ne samo da bi je to zadovoljilo druge, nego sebe i svoju sopstvenu bezbednost, odnosno svog deteta. Mora da postoji svest. E, i ono što je još strašno, jeste da osim fotografije koju, na primjer, roditelji, srodnici objave, deteta, oni stave i lokaciju gde se nalaze. Znači, sjajna varijanta za otmičara koji je targetovao dete i nađe ih odmah, vidi, tu je... To su slučajevi koji su vrlo česti u praksi. Tako je. Crtate metu svom detetu i sebi na čelo. Znači, nije neophodno, neće se ništa desiti ako takvu fotografiju ili takavu objavu ne napravite. Najbolji je način u stvari uzdržati se i razmisliti šta se radi na tom prostoru. Pogotovo što, ajde da kažem, mi kad uživo pričamo, to se možda nekako negde neka stvar možda zaboravi, zametne i negde nikad se ne dođe do toga. Kad je internet u pitanju, sve, svaka reč, svako slovo, svaka slika, svaki video ostaje trajno i za naših života, što bi rekli. Jer koliko god da bude postoje internet i koliko god bude postoje taj prostor gde to može da se sačuva, to će moći da se potencijalno iskoristi ili da se zloupotrebi. Mislim, poznata je činjenica, a i u našem profesionalnom svetu, čak evo primjer radi, vi imate ispred sebe laptop. Laptop, izbrišite sve. Neko ko je dovoljno stručan, izvući će vam sve to što ste izbrisali. Tako isto i internet. Zato je potrebno da stvarno postoji svest. Ne treba ići u paranoju, ali treba biti svestan i treba biti odgovoran. Slika nekog deteta kupuje se na crnom tržištu za nekoliko centi. Stručnjaci preporučuju da se ne objavljuju čak ni slike male dece kada spavaju, jer ih predatori obrađuju u Photoshopu. Takođe, ukoliko neko slika dete na plaži ili bazenu, može se tražiti da te slike budu izbrisane. Važno je znati, jer podizanjem svesti štitimo najmlađe, to smo već rekli. Dakle, za nekoliko centi prodaju fotografiju deteta koju mogu i da obrade i da naprave. Sad je sve napredovalo tamo toliko da može da ugrozi bezbednost od najmlađeg do najstarijeg. Pa živim u svetu gde je stvarno paranoja maltene negde potreba, ali ne smemo ući u paranoju. Kao što smo pričali recimo za neke druge teme bezbednosti, kao što je terorizam i tako neke druge stvari, koje poenta i jeste dizanje panike i histerije u društvu i nesigurnost, tako isto i ovo. Ne smemo da budemo toliko paranoični da sad ne smemo ništa da radimo. Ali uvek postoji opasnost od neke zloupotrebe, od neke montaže, da kažem, i tako dalje i tako dalje. Nažalost, takav je svet u kome živimo. Jeste, prodaju se na dark webu takve, odnosno maltene ideje, da bi se zadovoljile neke bolesne potrebe pojedinaca ili nekih grupa koje sarađuju da bi zadovoljili svoje zajedničke potrebe. Jednostavno se udružuju tu.
ono što stoji, provajderi imaju obavezu i odgovornost da, primjera radi, kao da ne imenujem sad neke društvene grupe, bolje da ih ne imenujem, da ih ne reklamiram, ali jednostavno svi ih koristimo, imaju svoje neke algoritme, imaju svoje, da kažem, narodski neka odeljenja, svoje neke ljude koji vode računa o svim prijavama gde se registruje ili neko prijavi problem i prijavi zloupotrebu, da reaguju i da se sklanjaju ti sadržaji. Postoje neke, eto, upotreba veštačke inteligencije koja je u korisnom i dobrom smislu da registruje zloupotrebe, da ih sklanja, da ih blokira i tako dalje. Znači, provajderi donegde su, ne donegde, nego su u obavezi, a donegde i odgovorni sami po sebi da te stvari sklanjaju i da zaštite prvo i svoje poslovanje, drugo i po dužnosti, dužni su da jednostavno štite interesi i prava svojih korisnika. E sad, sve se ovo možda i ne dešava toliko često u našoj zemlji, ali zbog toga je jako važno da u sezoni kada su godišnji odmori mogu da se zakomplikuju stvari u inostranstvu, kada ne pričamo naš jezik, kada policija nije tu da mi moramo da se snalazimo i tako redom. A recimo, ako se objavi fotografija pa plus lokacija, predator koji možda vidi jer prati lokacijski gde se šta nalazi na tim plažama, aha, roditelj bio ovde, objavljena slika pre dva sata, verovatno će biti tu isto vreme i sutra i na taj način stavljamo, kažem, metu na dete da bude ili oteto ili... Da, da. Mislim, oteto u krajnjoj liniji, to jeste negde najčešće. To je ne samo u tome, to je isto kako da zaštitite svoju imovinu. Znači, kada odete na more, kada odete negde, kada jednostavno treba paziti svoju lokaciju, ne deliti baš tako olako. Odnosno, ako niste sigurni da vam je obezbeđeno i da niste baš toliko baš uspešni u sobstvenoj bezbednosti da je ispratite, da je formirate i tako dalje. Ali ne treba praviti priliku i ne treba izazivati sreću. Da, treba biti mudar u svakoj odluci, treba voditi računa i biti odgovoran u svemu što nam je važno, a važno nam je da nam ljudi koje volimo budu srećni i bezbedni. Tako je, tako je. Ako to nije, onda nema sreće ni za nas. Evo sad malo filozofiramo ovog ovako rano ujutru, ali je vrlo važno da napomenemo, dakle, slike dece sa plaže na društvenim mrežama ne nikako, one mogu imati jezive posledice, koriste se za dečiju pornografiju, a nekada i za otmicu, nikako ne objavljivati lokaciju na kojoj se nalazimo u tom trenutku sa detetom i tako redom, kao što ste rekli, iz više razloga. I zbog ove otmice koje smo sada pomenuli, a i zbog onih koji bi došli da vam opljačkaju stan dok se na godišnji odmor. Tako je. Lepo smo mi sve ovo objasnili ovog jutra u kratkim crtama, nadam se efektno.